3DS. Bellissima terribile. Ecco Markic. Stvorio vodi, jesam, zvao sam te u voda, ti ništa. Ma daj, jebi se. Jel Hoćeš ti da nemaš nastaviš neke neke pričuve? pjesme? Kako ne bi mogao puštat pjesme? Koju pjesmu hoćeš, aj Tule, reci mi. Sam za Tuleta. Kaj bomo igrali? Čekaj dok Tule kaže koju pjesmu hoće pa da mu fino pecnem pjesmu jedno, ajmo pozdrave i želje, ono sa zecom. Koju sa zecom, bok te maza. Neću Tule puštat pjesme, copyright će mi mazniti, neću moći ovoga video na YouTube imat. To da je na Twitchu, to da je na Twitchu ovoga, onda da, ali ovako, sorry. Ti za Tuleta ne bi. Ne mogu. Trebam nešto imati na kanalu života ti. Ne smijem ni pjevat, viš da čitao vrijeme beatboxam, nešto sitno pjevam čisto da zadovoljim želju, ali ne smijem ni to. Ne smijem ni instrumentale nekih pjesama puštat, ne smijem ništa, mogu puštat no copyright pjesmu. Planirao sam ja skinit neki program, Fruity Loops ili nešto. Napravit koji... ovaj mixtape. Šta? Napravit mixtape svoj za streamove. To mi je bilo nekih... mjesec dana napravio bi jedno 15... 10-15 sati. Tak da ne bude ono svaki stream isto, nego da bude svaki treći stream, četvrti isto. I onda bi ja to pušio na svom live-u. Hm? Onda bi ja to upalio na svom live-u i rekao, jebi se. Pa gledaj. Meni je tako sve jedno. Znaš da nisam je... vidiš što sam promašio Tule, a? Pravi. Svoga sam promašio. Znaš da nisam neki koji bubnu. Ti si škrt. Hm? Škrt. Ja škrt. Yes. Ajde dobro. Sam znao tu informaciju. Sve Tule baš te sise. I kaže. Moram isključiti ovog bota. Iritira me što mi svaka treća poruka, bok te prikaži, izbriši šta, sam sebi moderator moram biti. Čele, to je Tule te moderatora. Dok to Mario jede, a jede normalno Tule, on ti vječno jede dok mi nešto igra. Pa normalno, kad sam ogladnio. Jede govno, većino. Puši ti kurac. Vedi ga što je pismer mali, on mena velikim slovom početno piše, a? Da, ja. Na YouTube, bok te. Ostavlja točku. Stavlja točku. Okay. Nije on išao na WC, pa išao je na WC, ali je i jeo. Ovo je sad retardirano zvučalo. Kome je A? O, nije. Isto se ti je smazuće. To maži po nije. E, ja ga ne mogu dovatit. Sedimo. O, mogu onoga tamo. A džabe kad mu neće ništa napraviti. Dobar, ne vidi, ne moraš sad. Bilo mi je... Toko pijene, čisto sam ga zastrašio. Usro se kad me vidi. Ima se re... čega usad. Dečko je rekao, ovaj nije normalan, ni grama. Savezničke tenkoje. Isti je gore sam jedno. Ako ovaj pet igra s ovim gold granatama. Savi koji je preko mesa stavljat veliko slovo. Super. 768 mi je otkinio, a ja još izletim ko retard glupi. A znači govna jede. To peder mali. Šta je ovo života ti prikaži, sve će vam je prikaži da vide ljudi kakav community bolestan se vamo gradi, nema tu fino ništa.
Jaka nema crnjaka. Što Tule, bi se ti reklo? Sviđa ime streama tkače. A, da Tule, šta kažeš na ime od streama? Sve da kad napišu vrh. On bi špricnio. Pa ga pitar, bez vede. Joj, ovaj je još tu. Opa! Kritična šteta. To! E, popravio je. Trebam podršku vama. Podržite ga, dječi. Ok, te, ja tebi pošaljem, a ti pročitaš 5 minuta poslije. A kasne komentare, znaš. Delay. Delay, ma da. A je ovoga, baš je seksi ime. To, Tule. Jebate što me ovaj rastavio. Tupšu ti otkrio. On ime maznije za 868. Daj, predlaži još nekih imena Tule ovoga, znam da si ti nešto kreativan. Ajmo, pridružite se na Tule gengu, jebote. Da. Jesi lajko, a? Ko se subscribe-o lađu Tule gang? Da. Napravit ćemo armiju, ono Tule fucking armija. Da. Tule fucking gang. Da, fucking Tule fucking gang, da sad sam ja počeo. Veš kak si me zbunio, ja. Tule, reklamiraj nas negdje. Da ljudi dođu. Pa nemam sedmicu. Kak nemaš sedmicu, pa došla je iz... Joj, da, ti imaš jednu sedmicu. Koji si ti gira, spali? Pa nemaš one mjesec dana. A neću to igrat. Pa to su ti premium sedmice, dobivat ćeš ove... Pa šta, igra bi sam dobio te parice i ne dobijem iskustvo. A dobro, to su oni. Lajko si. Daj nas reklamiraj, šeraj nas. Šeraj na Instagramu, jevo. Znači, ko Sheraton budi. Jel to onaj trgovine ili šta je to? Ha? Jel Sheraton trgovine ili nešto, čekaj. Sheraton. Da, to je meni nešto, idem vidjeti. Sheraton. Sheraton, hotel u Zagrebu. E, ben ti, gdje si tog sjetio? Nemam pojma, ja sam to negdje čuo, ja sam mislio da je to nešto za... za kupnju nekih govana, šta ja znam čega. Što da što kupiš govno? Baš. Ovoga... Sheraton, ovaj Zagreb, ovaj hotel u Zagrebu, slobodno se javite za ovako... jakog youtubera. Da. Sponzor. Sponzor mi budite. Nisam očajan, ali molim vas. Može, 100 eura mjesečno bit će ovo. Pa kaki 100 eura, ne. Šta ti misliš, pa nisam ja bilo ko. A ko si ti? Kaće se 20 subscribera. 23 ne seri. Ne, biljeti, pogodio sam te tu u ovaj tubu. U mašu, pikšu. Ne to priča. Moram ići u centar, reći ljudima da odu u live, vidi slobodno. Da, idi. Reci u Tule, leti u defi samo, napravi opći haos. Da. Či subscribe. Ja znam Tule, reci onom tvom gay teenu i reci nekim ljudima šta ja znam. Tako je. Stop Carlito. Vidim na Messengeru, redom, sam šalji. Link maži, sad subscribe. Uzmi rokaj. Budi napaćeno govno. Tako je, svima, sve koji imaš na Messengeru. Svima, znači, još pododavaj neke random ljude. Odi tamo onaj recommended za ljude na Face-u i sve ih pododavaj. I na Instagramu isto i sve. Samo spamaj. Spamaj. Reci da smo likovi do jaja. Do Ibera. Sada ovaj ima, koliko ima, 1 mark, 2, 3, ne znam, na stigu. Ne znam, njemačke markove. Nisam, nemam još na jednom tanku ove markove. Ima sam prije na Rusima, na ovom drugom akauntu, mark zvijezdica kad sjedne, ne tu izletit, pario, vrat se nazad. Rejpa će te uprtno, pario. Ma ko će mene rejpat?
Mazo, koliko ti sreće imaš? Pa nisam znao da to nikog nema. Trebalo bi ih tu biti. Jebem ti, okop nije probijen, bože. Pa di? Dođe iza onog kamena tamo i drača i ne možeš ništa. Kave jedan neće se obaciti. 25-29 me za 320 maza. Ajde mi ja se spusti dole, neko me tu pecka. Pušava peckat, jel? Izgura da te ubije. Moguški, ajde ti već tu sam ga vazio. Jebote rikošet. Gledaj ti zlati, uništi ga, uništi ga. Ne, pecim će me, bok te, on nije normalan. Ono gore. Oh, Arti me zveknio. Pari. Tim neće jedino ako nekog pišu. Ako nekog pišu stavite u live. Stavit ćemo tvog. Nema problema, sve ćemo nabaviti. Dječki, ja moram ići, ja sam lajko, još odem lajkat kod parija i odem, a ne Tule, nema, ne, ni slučajno. Slobodno ti odi kod mene lajka i... Daj, zove Heća, čekaj, sad ću ja Heću poslati linkove, sve mi treba. Tko on bubne u neku razrednu grupu, bog te. Kaj igramo? Valdi, ne znam, ja izašao tek iz bitke, izlazim. Joj, čekaj, idem po telefonu. Daj se maka, bruda moj, to se maka. Joj, nisam stisno spreman, ajmo sad u bitku, idemo samo jako u... Jel Tule otišao, vjerovatno je, brad. Jadi bjeda od čovjeka, šta ti kažem. Ošao se kupat Heć, kak ti znaš da se Heć ošao kupat života ti? Ko kaže? Pa, ovaj bog, Tule. Bio u vješnjacima. Nemoj srat. Uhodi ga. Tule. Sram te mora biti. Sram te bilo, Tule. Kaj di je meni taj Heć da ja nađem? Kak se on zove, Matko? Matko. Već imao je čao na fejse. Dolazi vamo nedidjeti. Nedidjeti. Kaj je Tule poslao neke... Poslao neke breskve i... One tikve i poruka je automatski zadržana radi pregleda, a sakrio je moderator Hači. Prikaz izbrisane poruke. Zašto sam sakrio? Nisam htio sakrit. Ne. Nisam htio sakrit, ja sam to htio postavit. U životu mi to. Znam da se još okupat jer smo trebali ići malo vanka. Ti, s Hećom, van! Si dobro. Tule, koju si ti gudru konzumirao danas? Šalji nekom. Na bi se skoro ubo. Šalji strini, tetki, babi. Uf, već spota me neko. Bok te mažu. Ja to. A evo i AMD. Bevrk. Dynamarapa, skijem. Već sad mi se odspota tu. Vidi granata ovdje, ode granata. Otkrivan škorpion. Ovoga, malo. O, ča, srce, čači. Evo, kako nar ti razdor. Mene još nije, čudim se.
sad će mi to negdje burek doći, doći će mi evo ne, to je M6. Ja napunio za škorpiona. Šta kaže? Ha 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 ha. Burek. Aj, burek matere. Ali dobro puca. Ne puca gold. Nemaš vjerovat. Burek i ne puca gold. O, to me nečinjeno. Dobro, tu sam uvatio nešto damage-a zbog gusjenica, jel? 63. Sam šibaj, sam rokaj, sam rokaj. Šta? Heću sam poslao poruku. Šta ti mi pisao? Ha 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 ha. Grand Black Princess, zato kak ja uspijem otkrio? O, tamo sam ga otkrio. Dobro, možda bi mogao dati na Black Prince shoot, ili možda na onom AMD-u. Što burek ne gleda u mene. Uff, ovaj Ren ne smije mi gleda tako. Fuck, ja ne mogu ništa sad tu. Na burek. Pomašim ga. Ali ga je neko to rekao mi je riješio brige. Reka. Pomašim ga. Evo, sjeća poslao like. Poslao je moj link, pedere. Ne, poslao sam svoj. Fuck it. Morf. Ivan Paradjik, hać je Srbin. Može. Koliko vi dugo snimate ta Life Plus Matter, ha ha ha, ne znam, evo, sati 48 minuta tu. Škorpion, i ja, vidi tamo onaj, T3485. Nego da ti meni reći što sam ja Srbin, i daj bacaj one subscribe-ove, lajkove, sve bacaj, koment me tu. Uff, evo i VK. Ajde vidimo šta ova ima za reći. Škorpion. O. 23 štete sam uvatio. A heć! Ja sam pročito Hachi. Koga boli? Pa jeba te bol dragi više. Malo je skratiš, kusu sam skratio, malo je zapromeno. Ne da mi se. Čekaj. Jan Paračka. Koji je taj pario? Ko si ti? To je meni poznato, ne mogu se ja sjetit. Ko je taj? Znam ga. Kako A znam ga 100%, ali ne mogu se cijeti sada ovako. Jebati, imam 2500 ovoga blokiranog pičku metri. Pa ja sam 160, ne znam kako sam uvatio. Ruko Čević. Šta Tule? Hači je gej, pario, čitaj te komentare. Šta kaže? Šta kaže? Bog pario, Hači je gej, pario, čitaj te komentare. Sisa jedna, sakri ili prekari, sakri ne može, nema vrijeđa na live-u. Family fucking friendly kanal. Tako je, pederu ja neš ti mene vrijeđat u mom live-u. Da, bok te mazo, mrš, žubre. Da. Ovog Paradjika, čovjek je ušao napisao da je heć Srbini i otišao vjerovatno. Ja ga pitam ko je to da baci. Došao sam tu jer se Mario pakšu. Šta su opet sjednicu? Kaže, jedi te jaja. Pa pario ja grindam sjednicu. Šta tu je? Sprdamo se malo, sprdaj se i ti. A zašto je pario pakšu, daj mi reci. Stvarno se na tebe rekao, kak mi to loše će? Ja tebe nikad ne bi rekao si pakšu. Jer je Mario pakšu. Znači pario je pakšu zato što je pakšu.
Pa, dobar dobro, dobro. Ajmo subscribe svi. Jer me je odbio kom. Aaaa. Eto pario. Šta kaže? Tebi subovani skrajberi. Odlaze zato što im odbijaš komentare. Tvoj kanal nije... Tvoj kanal je stvarno family friendly. Nije ko moj family fucking friendly. Family fucking friendly. Di ću vamo ići, staaaaaa, mapu malo gasiti, paliti, ići na blind. Dobit ću speedu. Tule je najluđi lik u kući. Tule, ja sam čuo da ti imaš seedu. Kako misliš dobit pare od mene ako neće prihvatit komentar? A, pario? A? Kako? Ne sam. Kako pario? Ajde, objasni sad. Objasni. Evo čitat ćemo komentare ako mi nabije na 1000 subscribera. Hoćemo svaki komentar pročitat. Pa da malo kod pare da vidim jel se najeo govana. Aj tu le. Jebe mu ja staru. Kako je to čovjek od osadno u životu i tebe? Pa šta pali? On kad krene, on šuti će to vreme i onda kad krene sa svojim morbidima. Napisaju 1000 kurata. Šta je napisao? 1000 kuraca. Njega kad pukne ta... Ne biš u majko uđe na to. Gore negi ja. Ne dozim, ovaj se mi se pojao. Ima ti još u kutule hitu. Ja mislim da je S7 ima veliku cijev. Pa da te kažem. Ule nema veliku kitu, vidio sam. Vidio. To onda opušta da on tebe tak vređa. Ne vređam, pa Tule se ne vređa na istinu. E, a kak ti čitaš komentare? Meni je zajebano na dva monitora, kak ti? Preko fona. Aaaa. Znači pakš. I ku 200, a ne glup koji ti je. Šta glup koji ja je, dva monitora koristim. Pa glup. Ja sam već profesionalan. U laži su kratke piše. Ti ću čuti od moderata. A? Šta si rekao? Tule, sad si moderator mog kanala. Uuu, Tule, ovo je opasna stvar. To ti je stvarno dobra stvar. To je opasna stvar, znači dođe neko i ti mu blokiraš komentare, odobravaš, ne radiš šta treba, to ti je stvarno odlično. Ti si prvi Tule moderator mog kanala, možeš biti ponosan. Sad tog nisam sjetio, nek sad će se on tebi naklonit, zato što si mu dao... Sad će se on tebi naklonit za... Ujebate, ovo je popio. Tule se još ovaj ključ kraj svog imena. Sad si opasniji. Sad je Tule postao ključan. Da. Ključ boj. Gdje ovo? 1 na 7! 1 na 7! I to ja napravio. 1. Da mi pario da nisi. Ajde, nisi seri. Ja i sam ljio. Kjerijan te. Ja nisam ništa napravio. Ja igram ovom sedmicom koja sam retardiran. E tamo ono, opa, uništio je Rajhman nešto. Da, uništili su i njega. Ja tu fino ću stojat, odo malo napred, tamo, tu će me sad doći, ajmo se kladit da će me tu sad, jedan je spotan, ali ne smijem pucat zato što ako pucam u njega, ajde opucat ću. Op. A. 236 sam uspio napravit, bilo mi crveno. Koliko sam ja sad sreće imao, to. Gleda ova, zauzimaju nam bazu. Ja odo za 2 minute, ma može. Ko odo za 2 minute? Tulen si. Evo Tule mi napisao da ide za 1 minutu. Pa sad ovo Tule, pađe ovo skok. Skok na nogice. Tule, ovo se bilo za tebe usilovanje. Tule dođe nabijem, jedno 15 komentara i ode. Nisi joj komentar, evo te. Tule odmah samo krka. Znao šta je komentar.
dok Tule nije došao i postao moderator. Tule je stroj. Ulica. Hop, vidi tamo. 250 demilja. Jebem mater, od potpuse. Ja, mi za vi ovo imate, kada će ovo morao povijeti. A imamo, vidi ovo, neću ni stić spota da puknem, da resetiram bazu, evo, nisu mene već spotao. Ne, rekao sam. Nazad u garažu. Aj, to je YouTube studio, treba zabraniti. A, ja isto ne. Ja uđem ono, isto ni gledatelji nula. Ovo je stop čet, nula, producija nula. U vrijeme, gledanja nula, gledam šta nula, zar evo ga će. Rešira me da će se vratit. Gledam ti. Ne vidite me gledali, 4 čoveka. Šta si ti završio stream? Ne. Kako onda to vidiš? Pa na onom YouTube studiju imaš one crtane resice, koliko ide. A, mene gledaju. Šta imaš crte resice, di ti vidiš? Aha! I onda vidiš koliko te najviše gledalo, di ti onak najviše. Evo, mene je najviše gledalo 5. Mene 4, brr. Kaj bi mu prigrao je? Evo, 2 pa 1 pa 0 pa onda 1 pa 2 pa sad je na 2. A šta ćemo igrati jebem ti? A, pa što, šestice? Sedmice može. O, sedmica, može, nisam vidio da je sedmica stigla. Stavi onda sedmicu. Pa stavit ću. Šta me jebeš? Tule gangsta. I gleda je Tule ošao. Ošao Tule, da, meni je napisao, aj čao. Aha, kad će tebi on biti toliki fan ko meni? E, moram sad opet napraviti za ovaj YouTube, neke banere, gluposti. Znači, ja ne smislio. Bananere. Yes. Mi smo najluđi YouTuberi. Aha. U kući. Da, da. Ti u svoji, ja svoj. Ja sam najveći YouTuber u ovoj sobi. Možda. Nema ko više subscribera tebe sad u kući. Nema niko. A u najjači selu? Otkud ja znam? Nema koji youtuber kod tebe u pričaniku? E, ne znam, nemam ti sad. Možda Joza. Joza! Da nje upošalji. Oka. Prš njemu shvatim. Da nas zaprati. Nek nam baci sub na kanal. Treba otići bog te tamo neki rad, neke gimnazije, komercijale i sam po školi i sam nabijat subove, evo te. Uđeš tam ih je ono 20, maj samo ajde. Aj, bog te, ja se brukam pred komercijale, evo boli me jaja. Šta misliš kad bi još u sve razrede? Da se to nabriješ. Ako ne više, ako ne. Sigurno bi... To bi bilo više ljudima iz furke, ono doći sprdat se. I od skoro 200 ljudi bi navukli 100%. Bar bi meni bilo iz furke, ono znaš, neko... Znaš, 4 gimnazije, 4 komercijale. Pa. Bog te moze. Meni bi bilo iz furke, ono da znam neko ko se počinje s tim bavit, pa ono di sam Hellcata otkrijeno da tamo. Nisam niš dobio po mom otkrivanju damage-a, a uništio su ga. Jako daj pa. Rijada bi 450 boxer i taj. Fucking sranje. Šajze! Promašio sam tajpa. Ne samo to, ja tajpa. Joj, evo, jes 20. Joj, on će me rejpat u usta. A dobro, neće. Dobro, ovaj mi se okrenio. A, 255 sam napravio, meni 148, 4 sekunde reload, 4 sekunde reload, tamo je 42, vamo me KV2, 500, on je normalan. A, evo ga i vamo ovaj Čiko, taj 58. Vamo su uništili ovoga, a mogli bi tamo lagano na T29. 254 uništio sam u gusjenicu, on je iskoristio popravak,
492 sam dobio, idem na taj pišu 58, ajmo, ovo evo i defendera i vama. U defenderu krasno, odjebaće vas. Aaaa, kritičnu štetu sam mu naneo. Daj rokajte ga, trebam podršku, ja to ne mogu defendera, imam još 163 HP, ak mi izađe bilo ko, i da pirne vjetar sad će me uništiti. Baš sam se htio zaletit na taj pišu. Vamo je jezdbo, aj joj, ne smijem vamo sad prolazit, ne smijem ništa. Aj Panther, ti smiješ. Ti imaš HP, ajde Panther, bok te malo. Au, defender došao manje me za 500. Zapravo ne ovaj neki. RH neki. I ja. Dokle mi ono manje, pička mi neki. Osta se ne mene mi još nije bilo. Što je to kurca? Što je loše parija moj? Loše, jebem mu dildu. Šta ovaj gleda tu, joj, daj okreni se iza, viš da te iza rejpaju. Onda ga krenu udarat, znaš. Mazat ih. Do duri dosta, evo. Nema. Neću. Možeš. Šta možeš, viš da upuća. Defender. Aha, nemoj sad. Ne mogu ga svakako probit od napred. To kritična šteta, evo, dobro. Ba, od gusjenica. Ide na tebe. Gusjenica, odmah gusjenica. Poklop nije probijen. Ne! Ti nedilju. Projeto 46, go play Barbie. Šta radi Projeto, gdje da vidim? On, ne znam, nego prati. Evo nazad u garažu, idemo igrat nešto opasno sad par, idemo ovoga, ne znam šta idemo. Kaj o, vidi, Marlboro Gold se puši, ma jel života ti, ja, duvan. Ne, šestaka. Najviše mi je žao što sam onoga taj pišu promašio na početku, joj. Ono da sam pogodio. Mene neki lovac mazim za neki 500 gotovo. Kad si loš. Ma ponabijem te. Koliko napred neće? Ne znam, ne sjećam se. Ej gada izde, nešto slabo napred pa kada nećeš se. Ne sjećam se, znam, nisam loš bio, dosta sam pod krivanjem. Ne vidim kako mi stoji ovaj... Evo, 5 mi se nula. O, 1-1 je. Šta treba? Čekaj, ja ovo ne razumijem. 1-1 je, da. Osjetaj mi. Treba mi ovaj koper... Koepfer D pobjedi. Da dobijem. Para i para. Biće para. Kako bi dobio? A? Dobitak? Dobitak? 900 kuna. Svarno. Prvno se popte 70 kuna. Da sam imao više grunio bi ja sve što. Šta god bi imao ja bi grunio. Ti si kušarčina. Imao 27 kuna, bubnio 20 kuna, rekao za 7 kuna ću nešto pojest na kraju. Kako me ovaj živciralo u 5k da moram osobno davat gluposti, jela govna nije mi se na kraju ni jelo. Ove dva cilja na mene, ja ne smijem izvirit, on ima onu kratku cijev, onu ludu cijev. Otpoto mi se kao dva sad ga ne vidim uopće. Vidim kave 2 di, a kave 2 je tu. Smijem se malo igrat, izvirit, ček da vidim, tamo je onaj kovac. Ooooo, krik! Sam njega ni gađao, kak sam ja dobio tu sad štete po ovom otkrivanju, kog sam ja otkrio života, ti evo tu ovaj oklop nije probijen, nije te probijen. Ovaj sad cilja u mene, mislim da. A ne, on nije ni tu. Op! Meni pisi zada. O, promašen. Ne seri.
Ne znam. Ti uspio PC zabost? Ne znam. Ok, ne smeće od PC-a. Jebem ti, isto se drago. Ne, Isus, apsolat. Ak te nije sramota, ovo je family fucking friendly kanal. Izgleda da je gotov live. Hači.